To je, po mome mišljenju, deo nekih međunarodnih aktivnosti Zapada u smislu pritiska na Srbiju. Zaista u politici apsolutno se ništa ne dešava bez razloga i ne dešava se bez nekoga plana i nekog, rekao bih, odobrenja. Dakle, treba imati u vidu da kosovske privremene institucije ne čine ništa na svoju ruku i oni apsolutno slušaju svoje mentore. Dakle, ako vidite ovih posljednjih meseci i posljednjih nedelja, tu jednu orkestriranu kampanju protiv Srbije i protiv srpskog vođstva iz regiona i apsolutnu saglasnost sa tih centara moći zapadnih od Vašingtona do Brisela, onda ćete vidjeti da praktično toj albanskoj strani se apsolutno sve dozvoljava, apsolutno nemaju nikakvih prigovora na to šta oni čine, a oni čine sve ono što je praktično protiv bilo kakvog dogovora, protiv bilo kakvog izvršavanja njihovih obaveza koje su preuzeli briselskim sporazumom. Šta nama onda ostaje u takvoj situaciji? Dakle, ako mi poštujemo sve sporazume i radimo onako kako se dogovaramo na svim tim dijalozima i pregovorima, kako onda mi dalje da se ponašamo kada druga strana ne poštuje ništa? Šta mi treba da radimo? Prvo moramo Srbi sa severa Kosova ili cele teritorije Kosova i Metohije moraju da se ponašaju na jedan gandijevski način, jer njima drugo ništa ne preostaje. Oni su obespravljeni, razoružani, iza njih ne stoji nikakva, rekao bih, nikakvo međunarodno pravo. Njima se sudi za misao, za govor, za izrečene stavove i oni, dakle, moraju da primene ono što se